života. Za Stage Portal Zoran Dašić Daša, frontman grupe Legende, otkriva kada je dobio prvu gitaru, kada je po prvi put ostvario kontakt sa medijima, ali i kako je zajedno sa Lazarom Marinom osnovao Legende i krenuo na put koji i danas traje. Sa 13 godina sam dobio prvu gitaru, na 13. rođendan, i jednostavno tad sam poželeo da sviram. Tad su modi bili rock and roll grupe koje su svirale po igranka. To je bilo, znači, davnih 70, početak 70. godina. I poželeo sam jednostavno, kako bi skrenuo pažnju, normalno, mislim, u društvu, to je tako bilo ranije uvijek. Čekao da sviram, da me devojke zapaze, devačice i tako dalje. A nisam ni razmišljao o nekoj sad velikoj karijeri, da, ne znam, kao da bude zvezda, tako dalje. To je bilo nedostižno, mislim. Ali jednostavno, vremenom polako se to dizala ta rampa, što kaže, jednostavno, i lestica se dizala sve više i više. Ja sam zaista sa već nekih 16 godina počeo da sviram sa nekim lokalnim malim bendovima, i to igranki, što je vrlo interesantno, za karte, da sam naplaćivao kartu. Svaki taj kvart u Beogradu je imao svoj neki kao kutak gde su sve igranke održavale uveče. To je bilo ono standardno, mislim, ono od 8 do 11 uveče, mislim. Pa se već u 12, znači, sve se otvarilo i legalo se u krevet, kada za sutrašnji posao, školu, tako dalje. Ali, jednostavno, to je jako dosta brzo bilo. Ja sam već sa nekih 18-19 godina počeo samostalno da živim, mislim, sebe izdržavam, mislim, sam jako brzo napredovao u svemu tome. I počela je, eto, kao neka nova faza mog života, mislim. Ja sam učio i studirao sam prosto, ali to je nekako sve bilo u drugom planu, mislim. Muzika je tako je opsedala sve više i više. Samim tim, jednostavno, počeo je rad sa medijima. Mislim, moj prvi kontakt je bio već tada, krajem srednje škole, Studio B sam počeo. Tada je bila Beogradska radio stanica Studio B jako popularna, i otvorila se neka emisija za omladinu, gde sam ja sticajem okolnosti ušao, i prvi 4 godina iskustva sam radio tamo, u medijskom, kažem, sam učio posao. Posao oni prešli u zgradu Beograđanke, prvo se bile u zgradi Borbe. I jednostavno, kada je trebalo da ostanem za trajno da radim u studiju, da ja sam odustao, jer sam želao da sviram. Ja želao sam da oni puštaju mene, ne ja da puštam drugi na radiju. Kako to bilo kad si mladi, pun si nekog entuzijazma i neke sigurnost i samopouzdanja, ceo svet je tvoj, ono, ne vidiš neke granice, mislim. Ali dobro, to je sad išlo kako tako, sa nekim usponima i padovima. Svirao se sa dosta poznatih ljudi, sad se to već sve poznate imena koje su uspjela u muzici, koliko toliko, mislim, sve to rock'n'rolla. Da bi na kraju završio sa ribljom čorbom, neka 2 meseca, neke tamo 80. treće, mislim, godine, četvrte godine. Ali se tad se desila jedna stvar koja je interesantna i komplikovana, koja je zakomplikovala celu tu priču. Ja sam se zaposlio, mislim, počeo sam da radim. Krenuo sam sa politikom, mislim, pa sam posle prešao na RTS kasnije i tako dalje. Ušao sam u svijet televizije. Jednostavno, muzika mi je tad ostala u drugom planu. Ja posle nekoliko godina pauziranja, kada mi neke te abstinencije, kad sam još iz Ribe čorbe, sreo sam Lazu, gitaristu, upoznali smo se i ja sam, govorili se da nešto napravimo, kao ajde da krenemo, s tim da to ne bude ni rock muzika iz koje sam izašao, i zaista nisam želeo da se vratim nazad u neki podrom da vežbam sa nekim klincima, što kaže ona, a izašao si iz najjačeg benda, iz Ribe čorbe koja je ono sam vrh. A narodnjake nisam nikad ne slušao pre toga, tako da to nisam ni volao, niti sam znao, jer tada je bila u ekspanziji ta neka turbo folk muzika koja je počela u to vreme bila.
znači negde 87. 88. godine, 86. 87. tako. I mi smo se odlučili da napravimo, da pokušamo da napravimo nešto potpuno drugčije od svega toga. Znači muzika koja se oslanja na starogradsku izvornu muziku, opet koja ima obeležje modernog vremena u kojem živimo. Ovo, nešto u stilu Stani malo kafanski svirač, to je bio veliki hit. U to vreme, to je Bora napisao, Bora Čorba, i onda ja se kao, što mi ostali odličimo, onda svima i kumovi smo, jako sam ja izašao iz Čorbe. Ovo, jednostavno, ajde da upravamo tako nešto, pa ćemo vidjeti gde ćemo završiti, mislim. Onda Laze okupio bend. Samo smo nas dvojice iz te prve postave, Legendi. 87. godine smo počeli. Da bi 88. objavili tu prvu ploču, mislim, LP ploču Legende, gde smo svi pevali u glas, mislim, i Bora je pevao sa nama zajedno. Tako da jednostavno, to je tako otišlo, mislim, ali dobili smo to što smo hteli, mislim, to pojavljivanje po televizijama raznoraznim, i dobili smo lepe svirke, mislim, u tim uglednijim mestima u gradu, što smo hteli za vikende, tako da može uz posao da se, eto, kao neki hobi radi, koji je isplativ, eto, dobiješ malo džeparca, malo dopuniš kućni budžet, i malo da te družiš se, mislim, meni je to bilo najbitnije, da to da održavam kontakte sa ljudima, mislim, ono, svaki dan radiš, mislim, to televizija, ono, i onda ti dođe kući porodica, mislim, žena, dete, jedno posle drugo, da to održi, kako se zove, neki društveni život, barem taj ventil koji je bio. I to je išlo jako dobro, mislim, sa drugom pločom već sam ja hteo da uzmemo pevača, solistu nekog, da malo po uzoru na rock muziku imamo solistu, mislim, što mi smo pevali kada svi živi, nama je Goran Pitić, potonji ministar naš, i on je bio taj tenor iz Kosmanca koji je pevao tu Visoku lagu. Ali sad smo hteli da imamo čoveka koji kao i u rock muzici, naš pevača koji je frontman, koji je ispred nas, i od njega napraviti po mogućstvu zvezdu, jer to je osnovno pravilo na kome sam ja insistirao, pravilo rock muzike, ako pevač nije zvezda, onda grupa nema šta da traži. Znači, sve smo maksimum bacali. I desilo se jedan interesantna stvar, da sam ja počeo pišem. I pre toga sam se ostavio na Boru. Bora je prvu ploču radio 7 tekstova, ne znam, čak i 2 muzike, on pomogao. Tada je on bio zauzet sa Ribljom Čorbom, radio se novu ploču, i on nije imao ništa mnogo slobodno za nas i vremena, pa rekao, sačekaj malo da mi ovo završe. Mislim, ja sam već počeo, ja sam onu prvu pesmu koja je bila Negori, koju sam napisao, druga je bila Zbog tebe. Sad ja sam to posvirao Bori kad sam bio kući kod njega, baš kako da čuješ, ja sam nešto početo da pravimo, da to valja, da ne valja, nema pojma, i sam ma kada je čuo, rekao, ovo su hitovi, mislim, ono, sad ti ne trebam uopšte raditi slobodno sam. I tako je počela ta priča praktično zvanično sa Legendama, mislim. E sad, posle nekih 4-5 godina, smo to je 95. godine, već bilo, napravili prvi Sava centar, znači krenuli smo, jedan presek smo napravili u karijeri, da vidimo koliko mi vredimo i da uopšte nešto vredimo, da se malo izdvojimo, jer ja sam sa rock muzikom svirao uglavnom te koncerte, mislim, igranke koncerte, nisam nikad svirao kafane i tako to. Opet Laza je bio Krasmanović, u koru Krasmanca, i oni te pevao na tim koncertima Krasmanca, tako da. Tako da smo jedva čekali da se vratimo na tu neku našu prirodnu sredinu, da kažem, tu koncertnu, pa kako bude. I uspjelo se jako dobro, krenulo, tako da je posle to preraslo jedno jako, jako ozbiljna stvar. I on je otišao posle nekih godinu dana, kad smo napravili to neju dobro, uspešno prepunjeno sa Sava centar i cela Srbija, cela bila prepuna, pa je otišao da pravi opet neku karijeru svoju van grupe. Mi smo uzeli zamenu, Duško Nedić je došao, on je to odlično obavio, isto se nismo snimili jedan CD i isto napunili Sava centar i Srbija. Mislim, ta godina je bila jedna od naj plodnije po pitanju nastupa, mislim, mogli 95 gradova te godine, mislim, 95 koncerata, to je bilo zaista fenomenalno to vreme, i bilo prepuno, i onda posle nekih godina i po dana i on kao i prethodnik, to su pevači, mislim, to je potpuno logično, meni normalno, ali mada mi dođe bežao, on
oni požele da krenu u solo karijeru, misleći da mogu da urade nešto mnogo više. Grupa ipak je grupa, grupa neki put isputava, nemaš toliko pažnje, popularnosti i para, već kako ide u stolo, kad si sam, mislim, eto. Pa je otišao i Nedić, onda sam i vratio, jer on nije uspeo u tom svom pokušaju solo, da se vratio kod nas nazad i eto, bio je do pre nekih godina i pol dana, skoro dve godine je tako prošlo, da, do tamo nekog aprila 2019. godine. I eto, Ludno je došao posle nekog kauziranja našeg, da 3-14 traženja, mislim, nekih zamena, jer nismo želeli da prekinemo tu celu priču. Ja sam to rekao, ovi, i ranije nama se desio jedna bajka, mislim, to da od onoga, možda sam malo prepričao, od šestorice, sedmorice, kako nas je bilo u početku, da kažem, amatera. Jedino sve se ja bavim muzikom nešto zbiljnije pre toga. Ovi su bili sve iz Kaspanca, to kulturno-umetničko društvo. Ovo, napravo da mu se desila bajka, da ti recimo posle nekoliko godina, recimo od onog početka kad ne znaš ni ko se, ni šta si, ni šta hoćeš, ni, recimo, ni šta te čeka, da doživiš da napuniš sale u celom širom sveta, mislim, to najelitnije sale, koncertne sale, mislim, od Amerike, Kanade, Australije. Evo, stigli smo do 60. sala centra, što je zaista fascinantna cifra. Nadam se će biti još neki, sigurno. Ja sad došao Nikola Zekić kao pored, mislim, jedno osveženje, da kažem, pre nekih godinu dana. Sa njim smo snimili novi CD, Legende 2020, koji simbolično nosi broj godine u kome je snimljen, 2020. Nama je ujedno i to neko 20. izdanje koje je izašlo pod imenom Legende. Ima tu ono 5-6 kompilacijama, najvećih hitova i tako dalje, ali to 20. Ovaj CD mislim koji nosi ime Legende, tako da to ima eto neko značenje 20-20. Molio sam zoru da noć ne krati, krati mesec lice belo pozlati. Ako mora neka bude, nek ide sve. Ekskluzivno za naš portal, Daša je po prvi put ispričao kako su Legende dobile ime, ali i kako su članovi benda reagovali na taj naziv. Ono što su želeli od samog početka bilo je da izgrade svoj stil, autentičnost i da ne budu bleda kopija bilo koga. Ja sam interesantno za nas ime, pitali su nas novi kako to mi se Legende. Sad, to je jedna priča koju nisam nigde još ispričao. Evo da kažemo, sad prvi put pričam. Nekih 60. godina prošlog veka, pozivim prošlog veka, kako je to zvati. Grupa Silueta su bili užasno popularni. Oni su bili ono nešto u cijeloj XU, mislim, cijelo Jugoslavije, više. Nevjerovatno i Zora Mišević njihov pevač. To je i bila histerija gdje god se pojave. Znači, preteča svega ovoga što se kasnije dešavalo sa ovim velikim grupama. E sad, kako je vreme prolazilo, Silueta su polako padale, mislim, ono, vreme ih i gazilo, došle su neka nova imena, kao što je Bela Dugme, posle Riba Čorbe, da je nabrajam dalje ove sad, van Beograda, iz Bosne, iz Hrvatske. Sad, Zoran Mičević je održao to, te Silueta i dalje, promenio se, on pomladio sastav i tako dalje, i nikako izgleda nije mogao da prežali, mislim, to neko vreme, sad to je ono ljudski, ono neka prava da sujeta šta li je. I on je uporno se trudio da pokaže kako je Silueta, na, mislim, bili pre svega, mislim, pre svih njih, da su oni bili začetnici svega toga. I onda je on pravio plakate, sjećam se, najveće u to vreme, mislim, užasno veliki, ne znam, metar sa ne znam koliko, duplo veće nego što su obične plakate kad se prave ti koncerti, igranke, šta god da je nastup. I da je pisalo krupnim slovima Legende No. 1, broj 1 kao Legende, Silueta, mislim, vada da. Kao da pokaže se ima i Dugmet i ostalima, da je on bio taj prvi koji je bio. Sad ja sam svirao sa njima u toj postavi pomlađene. I onda već kako to biva, u naše društvo, ono muzičarsko, to vreme bilo taj Bjelmutski trogo, Šumatovac, Lipa, Grmeć, te kafane gde smo se svi skupljali, gde su dolazili svi najpoznatiji taj u to vreme. I narodnjaci, i zabavnjaci, i rokeri i ostali.
Oni su početi interne neke šale kad se pojeme ovi moji drugari, ovi muzikanti svi ostali, gdje si legenda, mislim, pošto kao ono legenda broj jedan, Silete, gdje si legenda rock'n'rolla i tako dalje, to više onako šaljivo, to neko interno zezanje bilo. Ali to je jedno vremeno polako ušlo u tu neku priču i ja sam bez to pravom u tim krugima već kao Daša legenda, mislim, već kad neko pita Daša, a legenda, da, da, to stil. I to je tako, ja sam čak bio potpisivan na nekoliko ploča kao pseudonim Daša legenda. Ovi, kao je to bio običaj, kao nemaš ime prezimljeno kao pseudonim neki umetnički, muzički itd. I normalno mislim i Bora s kojim sam se o to remeniti zanodružio, mislim, Bora Čorba i ovi, ostali sam zove kao Daša legenda. I sad, kad sam mi prvu ploču predavali, nama je Bora jako pomogao u toj prvoj ploči da sam nova prerekao, da je imao 7 tak pesama svojih, s tekstova svojih, ja sam nešto kao muziko pokušao da radim na to, kao starobratski neki manir. I kad smo otišli da predamo to ploču PGP, onda normalno smo sve imali gotovu ploču, snimljeno sve, osim imena grupe koje jednostavno nismo znali kako ćemo, šta ćemo. Jedno sam ja, kad me pitao direktor tadašnji PGP-a, strašni Stanko Terzić koji je bio ono, kod njega dodeš, ono je strah i trepet, mislim. To je bilo ipak jedna ozbiljna priča, odnosno danas najjača kuća u Jugoslaviji velikoj PGP, mislim. PGP i Jugoton su bile dve jedino jake kuće, mislim, na 20 milijuna stanovnika i nešto. I sad danas primi u kabinet, a kod njega se teško dolazi u njegov kabinet, jer je bilo gomilo urednika koji to rade, mislim, oni koji su zaduženi za te predmete pojedinačne, kao pevače, grupe, ploče. On je ono zbog Bore, mislim, primio nas dvojicu i oni kada je bio Loki kao ploča prolozi, objavit ćemo kako se zove grupa i onda se nešto stalo razmišljaš šta da kaže, mislim, ono, i onda je Bora, ono, to sjećam kao da je juče bilo baš. Ajde bre legendo, kao daj bre, stavi nešto, legendo, ajde kao legende, mislim, dok okej. Okay. To je zvučalo malo onako prejako u tom trenutku, ja sam razmišljao kako sada kažem ovim mojima koji me čekaju u Krsmancu da podnesem izvještaj šta sam uradio, mislim, je ploča prošla, nije prošla. Kad sam im rekao, mi se od danas zovemo legende, bilo ono kao, a, pa de, to, mislim, pa rekao, čuti bre, vada tako rekao, ne smiješ da mu protivrečeš, mislim, on je bio tada najveća zvezda u Jugoslaviji, mislim, katastrofa. I to tako ostalo se, to je cijelo malo ko zna, mislim, da jednostavno legenda kao legenda, mislim. E sad, to prvo gitaru nemam normalno, pa to je prošlo mnogo godina, pa računaj. Ja sad imam 64 godine, a sad 13 godina sam, mislim, počeo, dobio to gitaru, pa neka akustična i tako dalje. Ali jednostavno, eto, pokazalo se da ovaj, ako nešto želiš, mislim, bilo je mnogo uspona i padova, mislim, u karijeri. To stoji, ja sećam mnogih lepih i mnogih ne tako lepih trenutaka, mislim, ali jednostavno ta neka želja i potreba da pokažeš nešto svoje, mislim. Jednostavno, mi smo se dogovorili u samom startu kad smo počinjali da bude imperativ jedini taj, da nas ne bude sramota toga što radimo. Da pokušamo da napravimo nešto potpuno drugčije od svega što je moglo tada u to vreme da se čuje kod nas. Neka čudna kombinacija raznih stilova, mislim, starogradske muzike, izvorne muzike, pop muzike, čak i ima elemenata i rock muzike, posle smo malo i duhovno umešali to muzike. Znači, sve što po nama jednostavno se čini da je dobro i kvalitetno, bez obzira na nećemo se ograničavati na neke muzičke pravce, da to bude to i neki svoj stil smo izgradili, jednostavno, nešto posebno na što sam ja ponosan najviše u stvari. Jer možda nije dobro ovo sad, sve što sam ja napisao, jer ne znam, neki znaju, neki ne znaju, uglavnom sve pesme sam napisao, muziku i reči za legende. Možda to nije tako dobro, ali jednu stvar ne može niko da nam ospori to, da smo originalni potpuno, da smo svoji, autentični, da sad ne kopiramo nikako, neki svoj, kao voda što je našao neki sputić, onako svoj, pa je našla neki svoj izraz, a što je u stvari najteže u našem prostoru kojim se bavimo. Znači, ti imaš jako mnogo sjajnih muzičara, jednostavno, i grupa, i uopšte pevača, koji jednostavno nemaju svoj izraz, taj jednostavno, tu prepoznatljivost koja ih odvaja od mnogo mora drugih, mislim, ono, stotine istih, džabe to sve, jednostavno, fantazija je samo ono što je posebno. Sad, mi se držimo uporno toga, i normalno samim tim ti si jedan veliki deo publike isključio u samom startu, mislim, jer ako ne pratiš neke trendove koji se u tom trenutku traže, tebe tematski jedan veliki deo publike odbacuje, mislim. Drugo,
ovo ideš na rizik, ono kao kockarski neki rizik, kada ideš na to, pa sad ko voli, ko ne voli. U samom slučaju, bit će puno njih koji to, takvu muziku ne slušaju i ne voli. Ti si njih u startu, znači, otpisao, ali to imaš jedan broj ljudi i bori se da bude što veći broj tih, jednostavno, koji to vole, a ti koji vole, oni zaista to poštuju i cene i vidiš da to iskreno podržavaju. Sad, mi smo imali sreću do sada, da svih ovih, da se držimo, da mi, evo već 33. godinu, radimo na svojim pesmama, jednostavno, na svom programu, jednostavno, tako da, ako tako bude potrebaš, koje godine, ja sam, kažem, malo pre rekao da, tu neku bajku koju smo napravili, ja sam samo želeo sad posle tog Ivanog odlaska da tu bajku još malo produžimo. Mislim da štete to ugasiti, mislim. Mislim da ima još potencijala i ova ploča koja je izašla nova 2020 pokazuje da još ima šta da se kaže. Mislim, ima tu nekih pesama koje su jako, jako zrele, čak po nekima su možda jedna od najzrelijih u našoj karijeri koje sam napisao uopšte u tekstu muzički. Oni dana dok smo bili celi, zvezde slova, a nebo nam pismo, da smo samo malo više smeli, da smo samo, da smo, ali nismo. Daša ističe da ovo nije muzika na prvu loptu i da nikada nije jurio hit, već kvalitet. Kaže da su se u poslednje vreme malo uspavali, ali da ih je ova situacija sa Ivanovim odlaskom poprilično razdrmala. Odlučili su se da ne prekinu priču, već da unesu osveženje sa podmlatkom, novim pevačem Nikolom Zekićem. Bora Čorba, Halid Bešlić, Žera iz Crvene jabuke, Bajaga dali su svoj sud i rekli da su legende sa Nikolom napravile pravi potez. Ali Daša ipak dodaje da čeka odgovor glavne porote, a to je publika. Za kraj dodaje da će vreme ipak pokazati svoje. Ali za to, tekom pesmu i takve muzike je potrebno vreme. Ovo nije muzika na prvu loptu, ovo nije muzika koja je ona instant hit, koja za tri dana postaje popularna i pogotovo s ovim klincima danas ne možeš da se meriš, mislim, koji imaju te neke sad čudne, mislim, fanove i tako da postave spot na YouTube, imaju milion pregleda za dva dana, mislim, nama to nikad ne može, nikad to nismo ni imali u karijeri, sad pogotovo, tako da, jednostavno, na nama da radimo to, pa sad ko voli, voli, ko ne, ja sam ovaj govorio, jednostavno, ne opterećujem se, hitovima po svaku cenu, ja nisam mišljao na to. Nijedno trenutka nisam razmišljao kad sam nadio ono ploču sad kao jurimo hit. Ne, ja sam radiš pesme koje misliš da su dobre, to si ti. Šta je tu je? Ko hoće, ne, hoće, ko neće, neće, jednostavno, ali preći cela priča. Ali, ovo, za sada mogu da kažem da podrška od kolega, znači od ovih poznatih, najpoznatijih naših sada je nabrajam. Ima čak na YouTube-u dali se ono podršku, mislim, kolege. I kompozitori, i izvođači, i pevači i tako dalje, uglavnom su jako pohvalne, mislim svi hvala da je ploča odlična, ali treba puno vremena, jedno vreme, kao gde si je našao da objavljuješ u ovo vreme, kao najgore korone i tako dalje, e sad, ne vezem, nek se sluša plako, nek se odrađuje, nek se publika navikava i na Nikolu Zekića koji je odličan, samo ga treba prihvatiti, treba malo vremena da se prihvati, jednostavno, da ja kažem, i da je Duško Nedić ostao s nama, onaj davno, pre 96. godine, i da je ostao da nije otišao, a to bi sad njega svi znali, tako biva. Ovo je navika, Ivan je ostao najduže, tako da njega publika neće zna i svako poređenje Zekića njega, mislim, meni totalno pogrešno, mislim, nepotrebno. Oni su obojice sjajni prevlači svako u svom nekom fazonu, tako da kažem, jednostavno, i drago mi da ovaj malo i ne kopira, mislim. Ivan ima neki svoju priču, neki svoj izraz, i to je možda to jedno lepo osveženje, mislim, što da radim, silom prilika tako se desila, ali jednostavno to može da bude čak i eto, pozitivna neka stvar, zvučeno koja da gledam malo optimistično ove stvari. Eto, desila se ta neka promjena osveženja koje sam ja uporno tražio zadnjih godina, razmišljao šta da uradimo. I znaš kako je, kada grupa traje 30 godina i malo više, dolazi jednog zasićenja, kogod da je u pitanju, mislim, ti ga gledaš ono, na iste faci, gledaš 30 godina i malo se zamoriš,
a publika je željna novih junaka, uvek, novih likova. Tako da ti imaš normalno jednu stagnaciju, mislim, osjećanje, pa se onda nešto desi, ako imaš sreće, se neki hit iskoči, pa se opet novo vratiš u žižu popularnosti, pa onda opet novo stagniraš i tako dalje. I mi smo uleteli u jedno, zadnjih godina, to ruku na srce, kako pričamo iskreno, u tu jednu fazu, malo onako jedne stagnacije zadnjih godina, i ja sam razmišljao šta bi moralo se desi da uradimo nešto, da malo tu zaljuljamo, što kaže, da se neko ti žabokrečina, nego jednostavno, znači, ako ga traješ dugo, ti se malo i onda i uleniš, naviko si ono, gde god si udaš ono puno, mi smo imali tu sreću, zaista da smo, evo, imali, a to ne, do samog tog našeg razlaska, mislim, jedina zadnja sezona je bila onako malo slabije, to se ostavilo baš za sićenje kod publike i opšte, možda i kod nas, ali malo te uspava cijela ta naš naviko, si imaš turneje, svake godine uvijek sve to puno i onda, ono se malo protreslo sve, da se malo razmišlja. I ja sam mislio šta da uradimo, da se nešto smislimo, da se osveži, ono, eto, desilo samo od sebe, Ivan je otišao i došao je Zekić, što je, eto, sasvim dovoljno. Tu je Marko sa nama, koji je bio pridruženi član, na neki način, kreatorista za ovih zadnjih godina, sad je postao stalni član. Tako da njih dvojica, koji su, Marko ima 32 godine, a Zekić 34, su jedna veliko osveženje, mislim, i po godinama, jedna mladost, jedna nova energija koja je i nas ostale, malo oko starije, sad malo povukla i jedva čekamo da prođe ova korona, jestao da krenemo sa tim živim nastupima i da vidimo, jer, kažem, kolege su dale svoj sud, da je nabraja, mislim, sve od Bore Čorbe, Bajagi, Halida Bešića, Žere i Crvene jabuke, Hari, Mata Hari, Hari Vašanović, mislim, onda Grba, Nikola Grbić, i ima mnogo, da je nabraja, zaista ih bio, koji su svi jako, jako pozitivno izrazili od onome što mi radimo u novoj ploči i pohvale velike su nam dali. E sad, oni kao taj sud je donao odluku da je odlično ovo što ide Mali, odličan, Mali, mislim, Nikola Zekić, Mali. Ali sad ja očekujem šta će Porota da kaže, Porota je publika, mislim, Porota donosi presudu. Pa vidjet ćemo ako je to ok, mislim, ja sam ono govorio da ta bajka gdje mi tu neku obavezu da traje što duže, mislim, da god ima nekog rezone i razloga da traje. Kad budemo vidjeli da to više nema svrhe, jednostavno onda zaključaš firme i ono što je ostalo za tebe, ostalo je pa vreme će da pokaže da li će to da opstane ili ne. Kažem, vreme je najstrožiji sudija. E sad, ima nekih indicija da smo napravili dobar posao, ja se stalno preispitujem da li sam ikad nešto dobro napisao, mislim, i kao grupa, da sam i nešto dobro uradili. Ima indicija već koja to potvrđuje, evo neke pesme traju već 20-30 godina, čak se recimo Neveri pesma koja je prva napisana pre 30 godina, je tamo i dalje uvršćena u te neke evergreenove, ja znam, zbog tebe i tako da je 40. Ima to pesma koja je, vidimo da je pesma Tamboraši, evo sa Halidom, je već prešla neke 13 miliona pregleda, što je za nas, mislim, jedan od cifra, mi nemamo tako velike preglede na YouTube, naša publika nije toliko okrenuta tim kompjuterima i tako dalje, pa vidjet ćemo, znači, vreme će pokazati da li je to vredelo ili nije.